zaokružilo se. Pozdrav ljudi, dobrodošli još jednu epizodu emisije Družimo se na televiziji se, a danas je sa nama i glumac i frontman grupe Koji, Marko Grabeš. Ćao Marko i dobro vam došao. Ćao, hvala što ste me zvali. Jesi dobar ovako, kako je u stvari u ovom malo zimskom momentu, da kažemo? Ima zime kod tebe? Pa hladnjikavo je, da. Mislim, juče smo bili u Novom Sadu, tako da je tamo hladno. Pa to je samo 90 km. Nema razlike, smrzli smo se. Ali svirali smo u fabrici, u SKC-u, sinoć, tako da bilo super. Svirali smo na ovom KON festivalu, tako da evo sad malo ono, umoran. Kako drugače? Jutarnji časovi. Kada je umor u pitanju, znači da se radi. Tako da, ajde ovako malo da napravimo neku retrospektivu. Mada sam bio umoran i kad se nije radilo. I kad sam se rodio sam bio umoran. Kad sam se rodio sam bio umoran, tako da. Pa dobro. Nizak pritisak, ali evo, piću kiselu vodu. Ovo našu vodicu, baj oksigenovu, koja može da te restartuje i vrati u malo. Ima i džumbir i limun, tako da, strava. Tako da možete da poručite dole na www.šalimo se, daj da napravimo neku malu retrospektivu. Ja sam dobio pare da reklamiram. A nemoj da govoriš pred ljudima, čoveče, da otkrivaš. Kod tebi imate dve stvaričice, da kažemo, muzika, gluma, to su umetnosti u oba smisla, povezanost ima, ali prvenstveno je, koliko sam shvatio, gluma bila nekako main, iako se muzika provlačila kroz život. Ali ajde, da se vratimo malo. Tako je. Godinama unazad. Kako je to krenulo? Pa jeste, da, gluma mi je kao profesionalno zanimanje, u stvari završio sam fakultet dramskih umetnosti i zaposlen sam u ateljeu 212, stalni član sam tog pozorišta i snimam serije, snimam filmove, tako da to jeste, ono, to mi je kao primarno zanimanje, a muzikom se nekako ono mi se kroz čitav život provlači, ono, završio sam nižu muzičku, nisam u stvari završio, jer što lažem, znate. Išao sam i onda sam odustao pred kraj, sa muzikom je bio glavni problem što me mrzelo da bilo čemu istrajem, ono, koji išao sam na klavir ko klinac i onda me kao smarao taj format, pa šta ću, ono, upisao gitaru, to sam išao, ono, ko točka na časove, ali sam kao bio baš, ono, baš pogrešan trenutak jer sam i dalje bio klinac da, ono, od njega prikupljam znanje, jer kao, znaš, ono, Točak je najveći gitarista kod nas, a ja idem kao da učim akorde, ono, prve korake gitare. Što kod njega trebaš ono suštinski u srednju već na faks da dođeš? Super je da si kod njega sve vreme u svim fazama i mislim, šalim se, značajno je bilo da ti neko postavi osnove, ono, način razmišljanja kako da sviraš, što jest, ono, sad vraćam film i kontam koliko mi to značajno bilo, ali bih volao, na primjer, evo, on je sad prestao da drži časove, ali bih volao sad da na primjer, idem kod njega. Sad odeš, jer sad je druga, znaš, sad je druga priča, da sam, na primjer, sviram i došao sam do jedne faze gde kao počinjem se ponavljam, kao sad mi treba neki novi dalji, level, da, novi level, kako da se otvorim, ono, za dalje. Tako da, eto, išao sam, prvo ono, sam učio klavir, pa sam učio gitaru i onda sam napravio sa drugarom najboljim u srednjoj školi jedan band, 2009. Che Guerrillas smo se zvali, svirali smo reggae, dub i tako to. Pa onda i to nekako smo okončali nakon srednje škole. Che Guerrillas. Che Guerrillas, da. 2009. smo prvu pesmu neku snimili. I svirali su mi, boga mi, fino, ono, do neke 2013-14. smo, Dobro, nije to malo. Nije, ono, zaleteli ste se. Jesmo, ali baš smo sad pričali pre nego što smo krenuli da snimamo, kako je to zanimljivo, sad, na primjer, koji, i sad, ono, naš, oformljen je band 2018. poslednje, na primjer, dve godine, baš intenzivno radimo i kao sad je neki mindset, ono, zreli. Ono, razmišljaš i o društvenim mrežama i kako da plasiraš ovo, pa jedan spot, pa ulaganja, pa ono, i kao pratiš rast view-ova, znaš, sve si nešto aktiviran. Nisi samo muzičar. Da, i kao trudiš se, to sve bude... Svega ima to. Da, to sve bude profi i dođeš do tipa 30.000 view-ova, a tad, ono, izbacili neku pesmu, klinci, ono, ljudi nas cimaju kao ajde ovo, ajde ovo, kao ma jok, kao pali, ono, neki potpuno, ono, punk pristup svemu, kao potpuno, ono, bol u ušima.
I kao, ne znam, ono, 60.000 view-a lagano, pesma bez spota, kao, znaš. I onda sam iz fazona šta je to, stvari taj ono mladelački talas, ono klinački kad te boli uvo za sve. Opuštenost i kao i na bini, kao ono, nula neke frke, kao ideš nešto, ono, kao gleda vas ovaj onaj koma koga boli uvo, kao sviramo. Tako da, to mi je jako zanimljivo, u stvari, kad poredim ta dva, kad smo bili klinci, kad smo svirali, koliko su stvari samo ono same od sebe vrtele, a ti ih nisi ni primećivo. A sad kao svakom koraku nešto meriš, da li je ovo dobro, da li je pametno plasirati ovako ili ovako, ma kao ono. Ali dobro, pa to je moderno doba, kako? Da. Moraš tu da razmišljaš o ovom. Ili smo mi porasli pa se više plašimo, mislim da je to. Razmišljaš ovako više, pa mnogo više. Da li ću neku mamu nečijeg mame, tate povrediti sa nekom? Da, tako, mnogo više koristiš ono glavu i onda kao ono taktiziraš. Družimo se. Kad pogledamo klavir, gitara, kako se klavira na gitaricu, mislim, kako se da, koliko si klavir svirao? Klavir sam svirao 5-6 godina. Ja sam tu kao, mislim, 6 godina traje niža ova muzička, ja sam išao 5 i onda me to smaralo, nisam mogao nikako da je završim i onda sam kao kod kuće dolazila prijateljica jedna, pa smo kao da je privedemo kraju, malo kao me zanima, ne znam, sad džez, malo i to me onda kao smaralo. Smaralo me stvari taj format. To što moraš kao? Učenja. Mora sada to hoću. Da, neka profesorka i sad je to neki kao ono, akademski moment, sad nešto moraš da učiš i onda mi to nekako se nije mi se lepilo jedno za drugo. A koliko je prošlo prostora između gitare i klavira, odnosno klavira i gitare? Ili si odnosno pa, samo zamenio? Pa godinu dve, mislim da možda godinu dana i kao ovaj po meni su stvari svira gitara. Ono. Tako da već krajem osnovne škole, neki sedmi osnovne sam prešao na gitaru. Jo, tad je ne puštaš. Ali tu nema škole, a? Zato je i tu, pa, a? Nema, ali ja mislim, vučem tu boljku, ono, kampanjsku i od uvek sam bio lenj. I onda, ono, mislim da se to promenilo tek kad sam stvarno našao ono što želim da radim, a to je ono bend i kao i na fakultetu sam čak ono vukao tu lenjost i ono hvatanja krivine. Tako da, i kad sam našao ono što volim, kao evo, gitaru volim i to, kao išao sam i na časove kod ono najjačeg, ono, mogućeg profesora i kao gitariste i tu sam kao, znaš, ono, zakasnim, pa onda ne spremim za naredni čas kao šta treba, a kao hoću, ali kao eto, kao, znaš, ne ide, znaš. Nešto onda je bilo super, a točak je bio vrlo lagan, kao ništa, on sve nešto upisuje i na desetom času samo mi okrene ekran i kao, evo, ovo je ukupno vreme koliko si kasnije na časove, koji postavilo se ono dva neka časa, ono sat i po dva, ono kad se sve sračuna, tako da, ovo je to ono, ljudi koji ti skreću pažnju da se malo uozbiljiš. Ima još nekih možda instrumenta koji su ti zanimljivi, koji iz hobija čačkaš, pa može da preraste. Pa volim da uzem na probi, ono kad napravimo pauzu, volim bas da sviram dosta, ono, to mi baš mi prije, ono, i naprimjer da sad sviram neki dub i reggae, sigurno bi bio basista. To je ono najbolja, ono, pozicija, ono, u bendu, jer ti u stvari, neš, ono, u basu držiš ceo groove, ono, mislim, i naravno i bubanj. A to su nešto skonto, kao nešto bubanj i bas su bitni za vođenje, ne znam. Pa ritam za ritam sekcija, jest. Oni ako su ko sat, ti možeš na gitari raditi što hoćeš i na klaviru, mislim. Oni ako su igrani, ako su dobri, ono, ako su tačni, ako su u groove, nama je lagano. Ono. E sad, koja je, brate, bože, no nije ne bitno, koja je ova gitara najzeznutija da se nauči, ima ono, električna, obična bas? Meni bas izgleda kao najjednostavnije, zato što ne pa imamo četiri žice. Ne znam, meni je, na primjer, klasična gitara potpuna nepoznanica. Ono, kad sviraš prstima, pa ne znam, flamenco ili ono, ne znam, klasično. Mislim, klasična muzika, ja ne znam, ja ne, mislim, to je već kao, ono, ne nauka, nego kao ono, umetnost akademska, koju ja ne bi, zato ja ne mogu nikad sebe da nazovem gitaristu. Kao ja koristim gitaru da se izrazim na način na koji ja znam, ali on nikako ne spada u neki format gde kao ja mogu da kažem da sam ja ono obrazovani gitarista koji može da svira sve. Ja ne umem da skidam neke pesme, ja ne mogu sad da me staviš u određene žanrove i da ja to skinem i da znam da sviram. Znam da sviram ono što želim, primjer, temu koju želim da iskažem, riff koju želim da iskažem kroz gitaru i to je to. To je meni ono sredstvo
moglo bi da bude bilo koje drugo, ali eto, sviđa mi se gitara i kao, ono, kroz nju komuniciram. A kako pevanje dolazi tu? Je to odmah krenulo jedno sa drugim? Kada da. Si prešao na gitaru, odmah i pevanje i... Pa da, mislim, ono, od uvek sam nešto pevušio kao ono, i kod kuće i to, ali mi uvijek bilo nešto sramota kao... Ono, u kući da pustim glas. Znaš, nešto... Svakog drugog umetnika sramota, onda dođe na festival, na koncert, okej, da svi popadaju na SS, kao sramota i... Ne, I onda se opustim, Ima, ne, da, to je možda ono i kao... Kao svi se malo foliram, kao ja, nemoj, kao, glupo mi, kao... U stvari, da, treba mi to. U stvari, svi se, znaš, onda iznenadiš ljude, kao, a, kao, kako možeš ovako na bini, pa kao, drugačije. Družimo se. Vi ste onda imali, kada pogledamo suštinski, taj neki pravi muzički pravac, pravac razvoja tih grupa. Znači, bio je Čegerilos. Čegerilos. Čegerilaz. Da. I tu, kako bi rekao, zatvarate tu priču, ali ne padate. Vi hoćete dalje nešto, bla, bla, i dešava se moment. Pa bila je pauza, jedno 4-5 godina nisam možete se kao bavio muzikom. Mislim, ja kod kuće sam svirao. Mislim, ono, totalno odustao, zato sam pomenuo. Odustao sam, kao za... Ben se ugasio i ono, bili smo u fazonu, to je to, ono, ne možemo više da jašemo na tom talasu. Znaš, nekako prošao je taj, ono, high school, ono, hype. I onda sam u stvari malo više, ono, znaš, krenula je akademija, gluma, tu si po ceo dan. Tako da, baš sam se onda bacio u to. I nije nekako ni bilo vremena i mnogo je teško pokrenuti se, jer sad već izlaziš iz tih godina da je kao ono lagano imati bend, sad već postaješ mator konj koji želi da pokrene nešto novo. Skoliko godina da, se postaje da. Mator konj, da. Pa za bendove, da. Za bendove da, jer ono već kao ideš kao ono, ne znam, 27, znaš, ono ti vidiš da, ono, i mi smo, kad smo napravili Čegerilos, to je to bilo, kao imaš 18 godina i želiš da imaš bend i to je onda okej. Okay. A ovo sad je već kao drugi neki talas, gde je malo teže ipak okupiti ljude. Evo, moja generacija 92. Bilo je dosta bendova u tom periodu, već u narednom, kad su neke godine ljudi napunili, ono, 27, 28, popucaju bendovi, ne mogu da opstanu. Ili onda ideš profi, ono, ili želiš da radiš nešto, ili se možda skupiš jednom u dva meseca da malo džemuješ drugarima. I kao, nema neke sredine. A čekaj, ti kažeš, ovi se raspadnu, a vi sa toliko godina skupljate hrabrost i kažeš, ajmo iz početka. Kako vam je palo na pamet da ponovo oformite grupu koja kroz dan, dva, pa, tri, drugi, pet drugi, dobija naziv? Drugi je sastav, druga je ekipa. Nije bila ista ekipa kao u Čegerilazu, a ostao je bubnjar iz Čegerilaza, Gizmo, Ivan Pavlović. I onda su mi tako smarali jedan drugog, ono chat, ono, u 4 ujutro, ovolike poruke, ono, agonije, kao, brate, daj nešto da uradimo, kao, svira mi se, jao, i meni se svira. I onda tako dve godine, ono, jedan drugog smaramo i samo se još više obeshrabrimo, jer kao ništa se ne dešava po tom pitanju. Je bila ona varijanta, znaš, roditelji, sestre, braće, devojke, šta mislite, ono, traži od njih potvrdu, da je bilo kao, toga. Šta mislite, da, pod svakog, kao, jao, mi bismo da sviramo, i onda mi najveći, ono, podstrek, u stvari, bila scena naša. Ono, kad sam počeo malo intenzivnije da pratim bendove i nekako je to eksplodiralo u jednom trenutku kod nas i baš mi je bio ono vetar u leđa kako je zaživela scena, kako ono, eksplozija bendova i ovo... A dobro, to se mnogo lepše izgleda. Mislim, bilo je ono pre 90-ih su bili bendovi, onda je tu nešao za tajlo i sad opet tu se pojavlja, to meni lepo onako izgleda. Pa da, ne znam, ima, mislim, svaka generacija ima nestvarne bendove, samo u jednom trenutku je nekako ono, medijski to potpuno kao zapostavljeno i ne znam, došlo je do nekog, ono, svaki sektor se učaurio, znaš, ono, festivali tvrde kako nema bendova, bendovi tvrde kako nema medijskog prostora i festivala koji će da ih zovu, a mediji su iz fazona, niko neće da dođe. Mislim, svi su se nešto kao zatvorili u svoje... Ugradili su to. Ugradili se, da, i kao svaku kuka, ono, nad svojom sudbinom. Svi su tu i kao, naš, mala je scena, ono, i vratno i mnogo sujete ega i kao, ono, nema para u rock'n'rollu i onda neće niko da se nekako
umreži da se nekako pocima, a zapravo ima svega. Ono, ima i kao neke logistike, ima i bendova, samo da se... malo da se ono, da prodišu te komunikacije. Mislim da je to neki prostor na kom treba da se radi na našoj sceni. Jer stvarno, ono, plodno tle, mislim. Pa jasno, suštinski, ja pogledam, mi se bavimo muzikom, čoveče, kada obratiš pažnju, ima tu svega i svačega. Jest. A ček, znači onda vas dvoje, dve godine maltretirate jednog drugog? Da. I kako onda se dešava taj klik i kažeš, ajde? Pa bio sam na nekom jam sessionu u Jugošpedu i mnogo mi bilo teško da odem, jer kao nisam dugo svirao. A taj jam session, aš ne znam ljude tamo, mislim, znam možda ono, 20% ljudi, sad treba da odeš nešto tamo ti da kao sviraš. I to mi je baš, znaš, sećam sam bio kod kući kao ja ne mogu, ono, nisam svirao 100 godina, sad treba kao da uzim gitaru pred nekim tamo nešto da uradim. Znači, ljude boli uvo, neće sad, nisi ti tamo na smotri, sad će tebe neko baš da gleda, ali ono, usadiš u sebi neki bug, kao da ono, frke neki. Svi me gledaju, da, ceo svet će sad da vidi koliko ne znam da sviram, znaš. I onda se ja kao bio fazonu, majde, želiš to, ono, kako će nađeš ljude za band? Mislim, znači smo tražili smo basistu, basiskinju, nekog, da bar budemo trio, on svira bubnju i ja gitaru. I onda sam otišao u Jugošpet na taj jam session i tu smo Iku upoznali, Ivanu. Pritom ona uopšte nije svirala bas, ona je držala neki tablet i nešto čačkala neki pad, ono, nešto je svirkala, neki synth. I kao meni odabir tonova super zvučao, kako ono se snalazi unutar ono, improvizacije. I ja nju pitao kao ja, ono, idemo na pivo, pozvoj Gizma i kao oseli u Mornar, ono, u kafanu. Ćemo, e to ona priča, kao da, kažu, da, medijski je pravlače. Tako kao, je, da, kao ono, rekli su se, svako je bio, ono, band nastao u kafani. Ali da, ali jeste. Čekaj, ali praćeno time da je još neki band tu nastao, koji je? da, odmah ide ono, paralela sa New Wave-om. I onda smo eto tako krenuli da džemujemo, da sviramo. Inče, na početku se troje bilo? Da, Ika, Gizmo i ja. I onda smo celu tu neku 2018. Tako nešto, ono, impro, tražimo šta ćemo, sviramo. Super, to je divan period, jer ono, neopterećen si, nemaš nikakav pritisak da od toga mora nešto da ispadne, nego kao ajde da vidimo šta stvarno prirodno dolazi od nas. Ono. Ček, tada prihvatate to kao hobi ili ono, kao igramo Ma se? Da, kao... da želimo svi da imamo bend. To nam je misija. Ono. Svo troje svira nam se, kao ajde da vidimo šta od ovoga može da ispadne. Naravno da imaš odmah ambicije, mislim, meni... Pa tako kao. Ono, od starta sam znao da neće to da bude, ono, skupimo se da malo svirkamo za svoju dušu. Ju kao, ako pokrećem bend sa 27-8 godina, mislim... Moraš da imaš neke ambicije. Kada si već imao bend, već si bio u toj priči i pa... Može. Ovo, kad krećeš od nule, mnogo je teško. Pa imaš neki čao što ti nešto je bilo pre, pa znaš. Pa imaš, da, imaš iskustvo. Imaš iskustvo, ne ideš od nule. Družimo se. Nije vas upticala godina koja je bila, odnosno dve više, ni ne znam koliko je trajalo, najlepši moment u našim životima, nije vas osporilo kao, te sada nam i to još, a tamo smo krenuli da pravim, pričam po pitanju korone, ako sam te zbunio. Aha, to mi, jeste, ali zapravo mi nismo tad još uvijek bili svirački sposobni, stvari ne, to je da, znači, Emilija dolazi u jednom trenutku kao četvrti član, da. Tako je, i ona u stvari uspostavlja neku strukturu, pošto Ivana otišla u Belgiju, imali smo jednu svirku sa njom, Ika odlazi u Belgiju da živi i mi ostajemo ono kao trio čekajući da se ona vrati, jer sam, znao sam će da se vrati, on kao ne, idem, rekao dobro, tu smo pa kad dođeš. Ostavi ovako, da, ostalo mesto, i onda se one u stvari rotirale, da bismo imali probe, Ema je prešla na bas, i to je njen primarni instrument, a Ika kad se vratila prešla na sintove i to je onda sad bila stalna postava. I onda smo 2019. krajem napravili tu divnu svirku na Hali Gali festivalu u Dragstoru i tu smo se u stvari predstavili svima. Prvi put, imali smo pre toga neke manje svirke, ali ovo je kao bilo ono da je cela scena došla, kao da vidimo šta je Hali Gali, ko je tu sve.
a to je kompilacija bendova, između ostalog tu smo i mi, i ovaj, Vizelj, Scheisse Bitter Lemon, Prototip, Svet Upseta, Gazorp Pazorp, Sid Spinker, mislim, cela sad scena je sa te jedne kompilacije. Dakle, ja se ono, verujem da će isto nekako da bude ono, na neki način značajna ovaj, za 20-30 godina kao kad se napravi presa, jer te kompilacije uvek znače, evo, ja stvarno se nekako na to ložim i bilo mi je drago da je u našoj generaciji neko to ono, pokrenuo. A kako, sad vas četvore, svi ste odavde, mislim ti Ortak jeste, kako, jeste svi iz Beograda? Da, pa Emilija je iz Vranja. I ona je u stvari došla ovde, ona živi u Beogradu, radi ovde, tako da... A kako je ona došla kao četvrta? I ku ste videli na... Nju smo upoznali isto na nekoj probi, ona je... Videte po probama? Da, da, ne, ona je došla, imali smo... Biće jedno 20 ljudi na kraju. Imali smo neki zajednički studio iza Drugstora tamo, onaj Beam Slavija. I tu je bila cela ta scena, u stvari, svi sa kompilacije delili smo taj studio i dosta bendova. I onda je Ema došla kao drugarica od nekog iz drugog benda. I mi smo nešto svirali i ona kao, strava je to, uzela bas i kao nadovezala se. Ja reku, to je to. Ono, ali bukvalno kroz ono, dva rifa, ono, toliko smo se skontali i reku, da, ajde, upade. A kako ime nastao? Ime? Koji? Razmišlja rock band, koji ste vi band? Pa, koja vrsta muzike? Pa, ste rock band. Svega imate. Ma, rock band, ali sa uticajem, to je super, ono, kao... U današnjem vremenu što ima ta neka neopterećena žanrovem. Ovaj miks svega i svačega. Znači imate jedan, kako bi rekao, main neki pravac koji je rock, a unutra može da bude što god. Ima elektronike, ima etno motiva, ovaj, mislim i popa i panka. Mislim, znaš, ne bi ni ja sad da zvuči pretencijozno sad da nabrajam kao 1000 žanrova, ali stvarno ono šta god nam se svidi, ono, probamo da ga ubacimo, pa ako radi. Ali ja mogu ko slušao da kažem da stvarno je to zanimljivo, nije kako bi rekao, klasično. Mislim, meni je zanimljivo nešto što je polueksperimentno ili eksperimentno, kako god da ga nazvam. A kako nastade ime? Zašto sam pomenuo rock? Da li je to Rolling Stones i Guns N' Roses i Metali, ovo, ono, vina, koji? Pa, hteli smo nešto što je, isto smo dosta ono, imali problem s imenom, jer nam sve nam je zvučalo nekako to, ili pretencijezno, ili malo cringe, onako, jer i Bubnjar i ja smo, Gizmo i ja smo stvarno ono, loši za imena. To su tako blamantni nazivi bili, ono, predlozi da ne bi ga nikad pomenuo. Da, okej, okay, tu smo pogodili. U skladu je sa tim trenutkom i vremenom, a sad neko to, baš ono sam pričao, prezniji si, sve meriš kao nije ni ovo dobro, nije ni ovo dobro, ni ovo nije dobro. I onda Ika, u stvari, sedeli smo u dvorištu i Gizmo tu ima neke ribice, ono, u fontani, kao koi fish. Da, japanski šaran. Da, japanski šaran je stala hrana za ribice. Mi se žalimo sad Iki kao koliko smo loši, ono, neožno smislimo imeno, kao pa evo ovako ćemo se zovem. Znači ona rekla vi usvojili. Pa da, digla hranu za ribice, piše koji. Mi kao, pa ide, kao, ne znam. Ali dobro, zvučno je. Pa da, kao i onda kad razmisliš, da, treba nešto što je neopterećeno nekim značenjem, prejakim. Da nije ono in your face, ono kao ovo je, opet repetitivno, tako ne, muzika ima tu neku konstantnu repeticiju. Slušajte, pogledaj šta je koji, ili je japanski šaran, ili je band rock muziki iz Beograda, tu nema daje. Da, I onda vi krećete. Da, super mi je bilo, znaš, onda imaš potrebu ti konstantno da nalepiš neke reference i neka značenja na to ime, i onda je tako, znaš, stalno googlam koji, šta će mi izađe, i onda izleti da nisam nikad ni znao, kao jedan od omiljenih bendova Pixies, u najpoznatijoj pesmi o Where Is My Mind, ono koja je u Fight Clubu, ono kao glavni soundtrack, piše koji u liriksu. U drugoj strofi je nešto I was swimming, animals were hiding behind the rock, i kao except a little fish, koji. Ali bukvalno koji, kao, ali to tako nekako... I on u pesmi izgovori, ne možeš da ga čuješ, ne, ona, mislim da na live-u ni ne peva koji, ali kao, i rekao, to je to, kao, evo ga. Upisano je, zapisano je u vremenu, negde. Evo ga znak. Družimo se. Prošao je ta krš vreme iza nas, što je nikada se više ni ne vratio. Da, nama je značilo to vreme, nepopularno je reći, ali mi smo... se napalili da snimamo taj album
i nismo uopšte bili spremni. Ali kao, ajde i sad rok, od jednom datum, nešto se sve izdešavalo i kao, treba u martu da snimamo, u aprilu da snimamo album 2020. I ogromna panika, kao, stvarno, ja vidim da, ono, osjećam da pesme nisu gotove, a već smo zakazali, ono, i studio i sve, kao, glupo nam je da otkažemo i naš, ono, producent je stvarno prebukiran i još je neki ljude, on otkazao da bismo mi tu bili, ono, stvarno, čuvao nam je termin, gdje sad da mu kaže kao je, mi nismo spremni, mislim, ne ide. I bam, korona, ono, kao lockdown i sve, ono, sve stalo. Znači, u stvari, to vam je samo to pomerilo dok ne namotirate sve što ste teli. Da, da, da. I onda smo mi, u stvari, se zabuli u studiju, ono, krišom i napravili album do septembra. Ovaj, ono, imali svo vreme ovog sveta da ga... Koliko pesama broj, koliko je ovo? 10 svačica. Pa dobro, to je... 45 minuta. Neki standardin, standardan okvir. Kako ide od 10 do 12, tako je nešto? Tako je, tako je. Mislim, ono, sad ima i, ima i albuma sa... Ima sada i od 7, pa to je EP. Marlon Brutal, ovaj album, novi što je izbacio 17 minuta ceo, jebat. Nisam obratio pažnju. 17 minuta ceo album, znaš, kao to je to. Pa dobro, pa... A normalno to možda bude i neka furica, neka čar i tako ne, da. Ne, nego mislim, kao, muzika jeste, ono, adaptira se u kontekstu vremena, ako ono format društvenih mreža da kao kroz 10 sekundi ispratiš pesmu, i da ni ne čuješ nikad, nego kao čuješ tih 10-20 sekundi kroz neki ono Reels, ili ono na TikToku, i kao to info koji klinci dobiju od pesme, ovaj. Tako da ako je to ono kontekst vremena, mislim da onda i muzika se adaptira u skladu sa tim i skraćuje. Pesme se skraćuju. Ali meni je kao ljubitelj muzike bilo kog žanra, slobodno mogu da kažem, mi nije zanimljivo da mi pesma traje minuti 48 sekundi, jer mi to nije pesma. To mi je tek se zaleće pesma, hoću pesmu 3-3 i pol minuta, koliko je standardna, razumeš? Pa nije ni meni to blisko, ali ovaj... Mislim da će u jednom trenutku postati oni ono, boomeri koji se jedi kažu kako ovi klinci ovo ne rade kako treba, kao ne valja ovo. A dobro, vi kao koji s druge strane imate moment kada raspalite 8 minuta vam pesmara traje, verglate, vi ne nestajete dok vas radi. Pa jeste, pogotovo na live-u, ono, zato što ono, imamo neku ideju da... I nas je počeo da smara taj neki rock'n'roll format svirke. Da kao znaš šta te očekuje, ti sad dođeš, uzet ćeš pivo i kao slušat ćeš ono, riff, intro, ono, strofa, refren, solaža i kao slušam rock. I ono nekako, mislim, ja jako idem ono, i na rave-ove i volim i rap i kao... A sviraš rock? A sviram, to je top stvari. Sviram rock i onda nekako nije mi, nekako imam osjećaj da na neki način ta klasična rock forma prevaziđena, kao kako je osvežiti, a kao volim, ono, stvarno volim i da džuskam, volim slušam elektroniku dosta, kao ajde da napravimo format rave-a, da neko ljudi ipak džuskaju, da malo prebacimo tačku na njih. Na njih, ono, da. I onda u stvari gledamo da pesme traju duže, se uvezu jedna u drugu, kao da je DJ set, kao da ono, miksamo ono prelaze. Da nestane te. Da nema kao sad pesma pa kao ej aplauz pa onda mi nešto kažemo pa kao, nego da se nekako sve zalufa da ljudi steknu osjećaj su na nekoj žurci, da su na nekom rejvu. A tako ceo taj set pripremate dosta pre ili... Dosta pre, da. Mislim prelaze radimo podjednako kao i pesme, ono. Mislim ne sad podjednako naravno, ali ta uvezivanja da imaju neki smisao, ono, da je pretapanje iz pesme u pesmu. Kad je onda kad je pauza, onda je pauza, znaš, onda stane sve, ali kao i to je na neki način dogovoreno. Družimo se. Da li se dešava onda, na primjer, na nastupu da se nešto zaletite, baš vam je super i sada ste u pripremi imali neku pauzu ili nešto, vi ga produžite, nastavite, spojite u novu pesmu, kaže ovo je nenormalno, još nastavite još luđe. Da, ima uvek moment ono, improvizacije na live-u. Ovaj, produžimo nešto neočekivano. Ovaj, imamo dve te pesme gde se stvarno sve otkači. Ovaj, na Mississippi-u, na primjer, koja je kao, ne znam, najpoznatija trenutna pesma. I onda taj neki središnji deo ode u potpunu psihodeliju. Ovaj,
Sad kad si rekao Mississippi, to ću kasnije malo da pita našo vezano za spotove, pošto su vaši spotove baš nekako autentični i ludi, ali hoće da za grupu kao koji kreće da raste, slobodno kažem, najnormalnom brzinom, upada na Exit, upada na festivale koje su fina priča, ova referenca vamo tamo, a između ostalog i nešto se dešava sada početkom sledeće godine. Kako dolazi uopšte do te priče i kako upadate u tu priču i da li je frka? Pa jeste frka. Mislim, to jeste kao stvarno je kruna dvogodišnjeg ono intenzivnog rada. Evo, kroz dve godine smo svirali preko 60 koncerata i uprkos ono koroni koja i dalje se kroz ovaj 2021. provlačila. Kao mi smo krenuli letnju turneju ovaj, nakon izbacivanja albuma 2021. Ali kao gde god uđeš u klub, ono, mora PCR ili ne znam šta, koja je potvrda, prazni klubovi. Pa da, i kada su pustili, onda su bili. A daj da uputimo ovaj, publiku. Nastupamo u januaru, prošli smo na najveći showcase festival u Evropi, verovatno na svetu, Eurosonic u Groningenu. I ovaj, ne samo to, nego smo nominovani za Music Moves Europe Award u nominaciji za 15 najboljih bendova Evrope. Tako da je to kao stvarno ono, strava potvrda, mislim, neko je ono, slušao. Wow. Da. I ovaj, to je to, ono, spremamo se, celu kampanju smo sad za glasanje, ono, to je sad kao naš, jer taj Music Moves Europe ima taj Public Choice Award, ima ovaj award i sad ti moraš u stvari da kao pocimaš celu Srbiju, idemo predstavljamo Srbiju na kao najvećoj smotri za nove bendove. I to, onda, to je do 6. januara, tako? Da, glasanje je do 6. januara. Vi ste već tamo oko 10. 15. 19. svira. Tako da je ta, ono, tu se završa glasanje, tako da kažem u ljudi kameru, glasajte svi koji, bukvalno se ukuca koji, MMA Awards i izađe vam, ono, vote. Samo klik i to je to. E, nije to. Mora se verifikuje preko maila. A ima na društvenim mrežama je najvjerojatnije. Svuda, kačimo linkove, ono, linkove za glasanje, kačimo svuda i stvarno nam ono, mislim, to nam, to je najzanimljivije što proglašenje pobednika pre naše svirke. Što znači da ljudi, za taj Music Moves Europe uopšte nije bitno kako ćemo mi tamo odsvirati, nego oni gledaju kao šta smo sve radili i koliko smo se aktivirali oko kampanje. Tako da eto to, ono, znači, sad radimo na tome punom parom, iskačemo iz frižidera svima, glasaj. To tako i treba, mislim, ipak, ajde, ako ne, imamo sport i druga stvar je muzika, stvari koje predstavljaju državu, ajde, tako da slobodno kažem, u svetu. Jeste, i najlepši mogući način, da. Muzika i sport su ono neke, što kažemo, već najlepše stvarčice, tako da posle januara ćemo opet mi da sedimo ovde i da spikamo. Ajde, da, vidjet ćemo šta će da bude, ali svakako i pored nominacija, pored to kao da li ćemo dobiti neku nagradu ili ne, taj festival je užasno bitan. Jer to je kao neka ono najveća pijaca za bendove na svetu. Da, ulazi tu trku, i ti ideš tamo i tamo je cela muzička industrija, sve najveće ono booking agencije za sve najveće festivale od ono Glastonberija, Primavere u Barseloni, ono, mislim, svi mogući festivali, svi mogući ono booking agenti. I oni idu od ono, ti pokušavaš ono da lobiraš da što više ljudi dođe tebe da čuje tamo, mislim to radi naš izdavač i naš menadžer, piše mailove, ono, cima se, mislim mi stvarno imamo divnu logistiku, dosta ljudi iz Srbije se aktiviralo koji se bave time da nam pomognu da nas predstave na najbolji mogući način, ovaj, mislim, pored nas i Konstrakta isto ovaj, da ide na Eurosonic. Tako da kao... Jesam zemlje gruva, sa kao... Jeste, da, sa zemlje gruva i sad mi u paketu kao idemo, ono, predstavljamo Srbiju na Eurosoniku. Znači Liga šampiona muzička. Da. Imamo da. Dva predstavnika. Tako je. Družimo se. Negde se i pominjalo već, a kada čovek pogleda, čoveče, ko vam smišlja spotove, ko vam radi, kako tu ekipu skupljate, glumci, on to izgleda malo svetski. Hvala. To su stvari pripremali ste se za Evropu, a? Da. Pa kako meni... dolazite do takvog oblika, take slike i toga? Pa imamo sreće iskreno što mislim, ja sam u tom poslu, IKAS isto bavi vizualnim umetnostima, tako da već od starta
gradimo neku širu zajednicu, koji zajednicu koja nije samo nas četvora u bendu, već ono neka ono umetnička zajednica koja ono od starta i nas podržava i koji su nam prijatelji, kolege, saradnici. Tako da nekako znamo s kim želimo da radimo i to su nam sve prijatelji koji su najbolji u svom poslu. I onda nekako ono kolege i reditelji i direktori fotografije i ono fotografi, grafički dizajneri, tako da baš imamo sreće što su oni deo ekipe. Super je što je ta ekipa i super kako ta ekipa izgleda kada se odradi projekat ispred, da verujem da je i iza kamere. Ta ekipa je mrak, mislim, ona se ono širi se ta zajednica, U mraku. da, mislim, ono nemamo uopšte taj moment. Znam, sa nekim bendovima sam pričao i kao oni imaju taj neki odnos, niko ne valja, ono, mi na kraju sami moramo da montiramo, moramo da cijemo ljude. Mi damo ono, izaberemo najbolje i damo odrešene ruke, jer kao šta, ko smo mi da se mešamo u taj proces. Ono, najviše mrzim kad bendovi ono, uzmu da se mešaju koncept rediteljski, pa kao to mi nešto bez veze. Ono, ok, naravno treba budeš involviran da kao dođe od tebe, ono, i reditelj prikuplja ono od benda kao i inpute, ali... Ali ne traža budeš ono iznad montažere, a mogo bi ovo... Pa da, mislim, ako si toliki control freak da skačeš sad na svaku, ono malo je... Nije okej, okay, jer... pre svega to su nam prijatelji koji neće da... Mahom neće da rade za honorar, mislim, jer kao njihovi honorari su stvarno, ono, ako ćemo pričati o honorarima, oni su opasni, mislim, sad već svi ozbiljno rade. Tako da svesni su svi, jer su mi neki bend koji ne može to da podrži, onda je sve na prijateljskoj osnovi. I onda najmanje što možeš da uradiš jeste da se ne mešaš, da budeš zahvalan što uopšte neko želi što će da ti radi, da. Ajde, da ne završimo ovu priču o muzici, a da ne kažemo gde ima sada skoro da vas, bliži se Nova godina i gde možemo da vas čujemo, vidimo. Ima nečega sad u bližem momentu. Pa evo, mi smo, evo, stvarno smo do juče... S tim da ste juče grnili. Do juče smo rokali sve živo, ono, zaleteli smo se, malo smo se ispalili, ono, svirali smo sve showcase festivale, ono, i Pin u Skoplju, Ment u Ljubljani, u Zagrebu, In Music, pa onda Brucošijada, svude, evo, svaki grad u regionu, išli smo u Linz, Brno, Bratislavu, Tallinn u Estoniji, dotle smo stigli, tako da je baš bila neka ono užasno ono produktivna godina, kažem ti vam, preko 60 koncerata smo odsvirali. Svaka čast. Što je divno, stvari sad ćemo malo da iskuliramo ovaj decembar, da se pripremamo za Eurosonic i jurimo neku lokaciju koja neće biti klubska, da napravimo kao malo neki ono hidden event novogodišnji u Beogradu. Ali kao i o tome još neću ništa da pričam, da, dok ne zaživi, da, ovaj, dok ne postane realnost. Tako da možda iznenadimo ljude nekim novogodišnjim koncertom. Družimo se. Malo da pređemo na ovu main stvar, koja je u stvari, kada slušamo i pričamo o muzici, nekako mi muzika zvuči kao da je meni, možda zato što je duže trajala. Ovaj, a kako gluma? Znači, muziku čačkaš od malih nugla. Kako tako ti gluma dođe? Da kažem, pa išlo je nekako paralelno. Ne znam da li sam, mislim, sigurno sam se prvo zainteresovao za muziku i to je ono što mi je u stvari falilo. Zato sam poželeo da se vratim muzici, jer svi me pitaju, znaš, ja sam isto imao taj osjećaj kao muzika mi je ono primarna u srcu. Kao okej, ovo mi je primarno zanimanje, od ovoga živim, ali od glume, ali kao volim je mnogo, ali kao muzika mi je ono primarna ljubav, glavna ljubav, ali onda sam... Muzika me pokreće da bi bio dobar glumac. Da, ali onda sam razmišljao da nisam ni siguran da je to istina, jer kao bez glume nikad nisam bio. I nekako ne znam kako bi bilo da se ne bojem njom. Sigurno bi mi nedostajala isto. A muziku znam kako je bez nje, jer kao 4-5 godine ništa nisam svirao i kao samo nastupao. Samo pokucali poruke. Da, mnogo poruka kako bi trebalo, i onda znam šta znači kad sam bio bez nje i ta praznina.
i taj osjećaj ono, ono da, da nisam, da, da, da mi nije potpuno ono, doživlje, da mi, ne, da mi nekako nešto mi jako fali u životu. A pitanje je da li bi, mislim, isto tako bi bilo da sad prestanem se bavim glumom, ono, nedostajalo bi mi jako. To je sad deo... S kim bi se onda vamo si sa Sagizmom kucku, s kim bi se vamo kucku u četiri, mogu bi se vratiti. E, glumi. Pa da, da, bukvalno ono, ono, upravnik u pozorištu. Da. Ne znam, ali eto, mislim da je, nisam ja još uvijek, ne mogu da kažem kao šta mi je broj jedan, shvatio sam da je ovo paket koji želim da, u kom sam potpun. Neka bude dva u jedan. I dva u jedan i ono, znam da to nekako ono, pogotovo starijim generacijama je čudno kao, pa moraš se opredeliš kao ono... Što je starijim, a modernim a mi smo svi, garniturije, da, ono mi kao čovjek, šta samo ono, dva posla radiš? Da, samo dva posla, kao ja radim čovjek. I ovo i ovo i ovo. I to, možda jeste, to možda jeste na neki način ono rasipanje energije, kao siguran sam da... Da uzem sad jedno da cepam i da se full posvetim tome da bi bilo još bolje. Pa jeste, ali opet to moderno doba ti malo i nameće da tako funkcionišeš. Jeste, i u stvari potrebe. Nije čak ni da kao sad nešto želim da pratim, nego moje potrebe su takve, ono, moji apetiti su da želim i ovo i ovo. I kao to je to, ono, ići ću, držat ću se toga jer jedno i drugo mnogo volim. I glumom se isto bavim od malena. Ono, upisao sam se u prvu studiju glume, u stvari u Dadov, od ono, bukvalno prvog osnovne sam išao to neke predstavice, ono, javni časovi. I onda sam prešao u drugi studio glume kod Sandre Rodić u petoj gimnaziji koju sam posle završio. I tu sam najduže ostao, to mi je ono baš ono, najlepši period detinjstva, ono, pravljenje tih predstava. Zanimljivo, da. Sa ono, drugarima, kolegama, klincima. Tu sam zapravo zavolao glumu. Ono, Sandra Rodić je stvarno divan profesor i divna škola glume. Znači ti si prolazio te školice. Da, i Sandra je stvarno divna jer ti ona ne kao u nekim drugim školama, ne sprema ona tebe za fakultet da je to kao neki preview fakulteta kako će to tamo da izgleda. Ne, ono potpuno je rasterećena toga, nego ajmo da si igramo. Ajmo da pravimo predstavu, da vidite šta je ljubav ono, prema glumi, da šta je ljubav prema sceni. Ono, potpuno ono, jedine njene indikacije su malo da ubrzamo, malo sporije, ono, vidim da si na 20%, daj još malo, ono, to je to, neće ona sa tebi govori kako treba da govoriš, ono, dikcija, znaš, ma nikog to ne zanima kad si klinac, stvarno. Ono, ako hoću se bavim glumom, pisat ću akademiju pa ću da to učim. Pa ono, ću popravljati. Pa ću popravljati, jeste. Ne treba da učiš, treba samo popraviš. Poenta je da ono, izvuče iz tebe nešto što je ono, iskonsko, što je tvoja radost prema igri. A ne da smo mi neka mala vojska koja je disciplinovana. Kao sad, vas, profesorica. Pa da, kao naš, ono, imam 14 godina, 13 godina, sad se ja neki kao ono, mali predator koji će kao da sada pokida život. Ma jok, ono, hoću se igram. Pa i Ronaldo, Ronaldinho je rekao, da si igrao futbol, Ronaldinho je rekao da si igrao futbol, zato je bio pa, zanimljiv. Jeste. Ako i vi igrate jest. Se glume, apsolutno. Ne, nisam glumac, što kažeš, mora ne. Pa da, igra mora se. Da je nešto, naravno da će doći, taj drill dođe uvek, ono, mislim, odeš na akademiju pa te neko izdriblo i kao, okej, naučiš šta je disciplina i odnos prema radu, ali stvarno, nikom to nije prioritet. Družimo se. A s tim da si rekao da nisi baš bio... Kako bih rekao, predan, malo si vrdo, što kažeš, yes. I lenji, jesi iz prve upisao? Da. Kako to sve, kako su ljudi čudni, znaš, ovde me ne ra, a ovde iz prve. Zato što skonto sam, to je bio problem, znaš, da sam pao i tekako bih promenio možda odnos prema, možda i ne bi tad, možda ne bi ni izlazio kasnije, kao, znaš, možda bi se nešto isplaksirao, bio u fazonu, kao, okej, ovo nije za mene, znaš, ne znam. Ali kao uletelo mi tako kao iz prve. Bacio bi džitru. Da, i onda sam imao osjećaj kao, aha, može sve. I onda mi je, na primjer, i prva predstava i prvo snimanje je bilo još tokom faksa. I onda sam se nešto ja istripovao da kao, ide mi ovo i kao mogu lagano. I tako onda, ne znam, počnem da kasnim na neke probe. Uspavam se. Da opet postane ne, Marko. ne naučim tekst i stalno nešto vučem te neke kao kampanjske ono, boljke i onda to ljudi vide. I onda ljudi iz posla to primete i kažu, ma on je bre, ono, neće radi. Džaba mu sve neće da radi, kao, ono, briši. I onda jedno vreme stvarno, kao, nije me niko zvao u pozorište da radim predstave i tu sam bio u fazonu, kao, ono,
reality check, check, ono... Ajko, gde sam... Gde je greška? Gde je greška, kao ajde, zove se, ono, ćeš da radiš ovo ili nećeš, mislim, ono... To je prilika divna, ono, hiljade ljudi bi isto to htelo, kao evo, imaš priliku, a nešto sam sa sobom, joj, ne znam, da li hoću, da li neću, ajde, ono, znaš. I onda si imao divnu priliku, ovaj... Nakon korone, ono, predstava čitač u Beogradskom dramskom. Ovaj, Boris Lješević me zvao da učestvujem u toj predstavi sa Mirom Karanović da igramo kao ono, dve noseće uloge i to je kao proces koji mi isto ono, potpuno mi je promenio odnos prema poslu gde ti kao ono, imaš 5 sati probe, 6 sati probe, kao ono, umoran sam, kao sad hoću idem kući, krenem i vidim kao ono, Miru Karanović koji ostaje još sat vremena. Koji može mama da bude. Da isproba neki krevet, ono, potez unošenja kreveta na scenu. I kao sad ona to cepa, ono, bukvalno koja priča Kobe Bryant ostaje posle treninga. Da, da. I cepa još slobodno bacanje. Šta ja izigram, vraćaj se. Da, i onda pogledaš kao, aha, znači, neko je toliko dugo u poslu i dalje ima ono tu žar i tu ljubav i kao tu posvećenost. Ono kao, aha, okej, ovo je nešto što mi se sviđa, kao ajde. I tako treba da funkcioniš. Tako treba funkcioniš, da. Tako da stvarno, to jeste na neki način ono uticalo na mene i na odnos prema poslu. I onda, mislim, nije kasnije, pre toga se dešava, pričamo o televizijskim formatima. Uh-huh. Mlada Bosna, jel sam pogodio? Ja sam to skraćao na Bosna, na Senke, na Vetar i tako dalje. Da, branio sam Mladu Bosnu, to je bilo još na fakultetu. Da, to ti je taj prvi, da kažemo, ozbiljniji projekat. Na snimanju je dosta teže ovaj, vrdati. Jer tu ipak, ono... tu si, a i, znaš, mnogo više u filmskoj industriji, mnogo više novca i onda... Pa se jedan snimajući dan košta opasne pare. Da si ti uspavaš, da zakasniš ili nešto, ti si već tu, ono... Veci kući. U ozbiljnom si problemu, mislim, ono, mora to onda neko spavanje, da... Mora to neko plati, da, znači, kao... Jedino što se od glumca traži je da ustaneš na vreme i da znaš tekst, kao ako stvarno to ne umeš, a ne znaju ljudi ni to. Baš je problem, mislim. Tako da... I pored svih tih, ono... boljki na snimanje mora se pojaviš i da uradiš kako treba, tako da... A da kažemo sad opet na taj televizijski format, taj pik neki, da kažemo, do sadašnje karijere, ti se pojavljuje u momentu na Senke nad Balkanom i šta je tu još bilo, je bio još jedan projekat. Posle, mislim, kao neki najpoznatiji projekti Senke nad Balkanom i Nečista krv, da. Senke su ovaj, bile baš divna prilika, zato što je ono, taj lik koji mi je dodeljen imao neverovatno mnogo prostora da se nešto napravi. I onda sam se ono... inspektora? Da. Igram inspektora, ali ima dosta nekih twistova i kao duple igre, ono, duplih radnji koje treba da igraš, ono šta pričaš, šta misliš, potekst i tako to. I onda me baš sam se nešto poprimao, ono, krenuo sam i da kao ono... neku literaturu su, ono, nabavljam, ono, ne znam, ja, istripovao sam se dosta oko toga. Ali istripovao ti i karakter. Bio mi je Fincher mi je dosta bio, ono, motiv, ono, Seven film i, ovaj, onda sam gledao šta, ovaj, Kevin Spacey u filmu čita. Ima ono kada Morgan Freeman kao ode u biblioteku da istraži šta sve, ono, purgatory, ono, čistilište, Dante, znaš, ono, svašta, sve, i sad kao bio fazonu, sad ću i ja to da uđem u kao mindset. Njegov varijant. Koji bi trebalo da bude taj kao inspektor, ono. Družio se. Ti si inspektor, pa si s druge strane hladnokrvni ubica, nije to baš jednostavan karakter. Treba ga, brad, baš. Pa treba nekako kao kriti sve to, a opet da nije ono, iz neba pa u rebra, kao otkud on, da je ovo. Mora nekako da ostavljaš konstantno neke znakove... Mrvice. Da ostavljaš znakove, da onda kad neko uradi retrospektivu, aha, pa ima smisla, kao evo su koraci, znaš, ako pogledaš ponovo. Da nije ono kao kriješ toliko da ni ne misliš o tome, nego samo igraš kao ono jednu liniju inspektora i kao posle kao neko kaže, a kao da, on je ono. Mislim,
na kraju smo i pričali, ono, ni Bijeli nije bila ideja kao, ono, nije tip serije whodunit, ono, kao da te iznenadi skroz, kao da je to glavna, ono, što ono, ne znam, klasična, ono, ovaj, inspektorska serija, pa kao, ujebote, on je, nego, ajmo da nismo opterećeni još sa time da li će neko i kad će da otkrije. Znaš, ljudi su prepoznali, ljudi su mi rekli kao znao sam da si ono ubica u prvoj epizodi, već sam provalio, kao pa ono, nije još to bila namera da kao nešto strogo krijemo to. Strava je da otraje što duže, da ljudi ne znaju, ali ono, više bilo mi je bitnije i njemu i meni da nekako to ima smisla, ono, da postavljamo punktove koji su realni, mislim, koji su tragovi. Da. E sad, da ti neko što kažeš, neko izvali u prvoj, neko izvali u posljednjoj, ali je tu uvek stvar. Istrenirano oko danas. Ono... Čuvače, Bosna i Senke i Nečista krv, sve u neki istorijski momenti, ali su sve različiti. Da. Mislim, da li to ti u stvari daje baš super prostora da sada i kroz karijeru da se gradiš i da postoješ još širi, da ne postaneš tipski. Je, možeš da kažeš koja ti je bila tu zanimljiva, onako baš da je malo digneš iznad ono, ostalih uloga, da je omiljena, ajde tako da kažem. Pa... Sad sam pomenuo tri, ima tu još momenta, imaš i 10 naslova, nego da. Sad se vrta ove tri. Pa evo, dosta sam nešto snimao među vremenu, dosta toga treba da izađe, i onda mi je teško i da se vratim sad unazad, jer kao toliko je toga na lageru, ono... Snimao sam još dva filma u međuvremenu. Snimao si opasnu stvar koja treba izaći. Još dve serije, da, i Tajkun. E, to me zanima. Tajkun isto je ovaj, super zanimljiv. Tu imaš isto nekog ludog karaktera. Pa da, neki ovaj kao ono... Mislim, lud kao lud, nego... Nova generacija Tajkuna, da kažem to, ono... Neki IT lik koji ono zgrnuo ozbiljne pare na nekim aplikacijama. Znaš, to ono, nije se opario na sivoj zoni privatizaciji ono 90-ih, nego kao na znanje svoje. I to je ta nova ono generacija ovaj ono kapitalizam u najjačem ono obliku, ono naš lik koji kao pravi pare od svog skila, ovaj. Tako da to je super onda sudar ovih matorih tajkuna i te nove generacije koja sad ono... A čak, to je snimljeno? Nije toliko muljala, jeste, ali treba se emituje tek nešto na proleće. Na proleće, pa dobro. Tako da... Halo da nas krčkate, to smo, da znate, ali to Orte nisi, da kažemo, iza kamere, nervira to publiku. Kada toliko čekam, a taman me izložila na prva sezona. Ali tu se pojavljuje Pukotina na led, tu se pojavljuje još jedna... Jeste, to je na primjer film koji sam baš dugo spremao. Ovaj, novi film Maje Miloš, ovaj, rediteljka klipa. Ako se sjećaš klip, da. Film. Da, oni su srednjoškolci, hvala, sludila. Tako da, ovaj, novi film je ono, Majina estetika, njen fazon i scenariju je ludilo. Ovaj, u njenom je fazonu, a u stvari je Pepeljuga, priča o Pepeljusi. Ono, u srpskom kontekstu. Srpska Pepeljuga. Da. Tako da je ono, jasno ti ono... Šta je probudio? Čekaj, u kom pravcu će da ide, da. Ovaj, meni je to jako interesantno bilo. I sad kao ono, igram... mislim kao lik princa, ali ono, ne znam... koji organizuje žurku fudbalera, ovaj, ono, koji se kvalifikovali na evropskom prvenstvu. Ono, i kao sad taj neki mindset, ono... Srbije i kao tog nekog high classa ono u dodiru sa Pepeljugom. Znači ove što su da kažemo jače imena televizija i serija su bili u istoriji, sad ovo novo što je rađeno i u moderno doba, tako? Da, ne znam, to je zanimljivo. Uvek je, mislim, ono i produkcije često ne znam, idu liniju manjeg otpora i onda moraš da neko budeš obazirio da te ne stavio u jedan koš, u jednu fioku, kao aha, on je za epohe. A da, zato je kažem, kao stavi njega... Mislim, da bi ovako kao karakter pomoglo da ove više tih uloga, ali opet u istoriji je.
da. U epohi je sad, sad malo, pa to stvari moram, da, ono, nadaš se najboljem, nadaš se da je što šarenije, znaš, da neće jako lako da te stave u neki... Ma kako ide koji, kako ide Marko, to nema da brigaš, čovječe, bit će tu žurke. Ali to, samo da su nekako, ono, to mislim to i glumci sami treba da... Mnogo je zeznuto da, znaš, vežeš dve uloge koje su slične, i sad te treća će ti biti ista. Zovu te za treću koja je ista i sad treba da u stvari nekako budeš, ne znam, hrabar pa kao sad to odbiješ. A opet, znaš, ono, finansijska situacija nečija i ovaj, onaj, živ sam čovjek, znaš, tako da, znaš, ono, biraš na kraju dana i sam put, kao, onda vraćaš ove, želiš, nadaš se nečemu drugačijem i kao, šta će da upali. Družimo se. Kakav si sa sportom? Sve sam nešto istraživao, ali ništa nisam posebno mogao da nađem nešto o sportu. Kakav si sport i da li si se sportom bavio ikad? Jesam. Moja ono, treća ljubav podjednaka je košarka. Ono, igrao sam basket dosta dugo, trenirao sam možda ono, 11-12 godina. Trenirao sam možda 11-12 godina. Pa ne znam nikad, pa, ono, kao celu osnovnu, znači to je 8 godina je i puno. Do neke... Mislim da sam u trećoj definitivno prestao da... Koju si poziciju igrao? Trenu. Pa vodali su me ono, od keca do trojke. Do trojke? Koliko pa si da, visok? Pa nizak sam bio, sam to ono, dosta brzo trčao te neke kontre. Onda sam stalno naš ono, u koraću kad sam trenirao, onda su me stavio ono, cepaj, ono kad si igrao ono, odmah play baca tamo, ja sam već na dvokoraku. Tako da je to bilo ono, igrali smo kao sa dva niža neka, ono, dvojka, trojka su bilo nešto niže. Nije to bila neka standard, mislim, prestao sam tačno u trenutku kad je to nešto trebalo da postane ozbiljnije. Ovaj, pa da, uvek ti si sad prestaš kada postane ozbiljno, da. Klavir prestaš kada je ozbiljno. Bukvalno si, definiso si me ono, u jednoj rečenici, da. Ali dobro, ako sam u drvo, gluma je postala ozbiljna, nisi odustao. Nisam. Koji je postao ozbiljan, nisi odustao. Vidjet ćemo. Mene, nećemo da vidimo kud ćemo u drvo. Jesi danas nađe vremena da se opika neki basket? Pa boga mi, imao sam pre korone jedno, ono, po tri termina nedeljno smo igrali 5-5. Da, i to ono, sa nekim super ekipama. Ovaj, volim basket, ono, gledam i NBA i kao... Euroligu kad stignu, do sad bi me drugar zezo da ne gledam Euroligu, ali stvarno gledam koliko mogu, ne gledam koliko on. Ali ovaj, pošto on stalno me zezo da kao sam NBA lik, ono... A Euroliga da to, ne znam. Da, pa kao Euroliga je prava košarka, a NBA je kao show, ono, rekao daj nemoj, da me zezoš čoče. Ali jeste, to je razlika, ovaj, to je ogloženje uvek između fanova ovih i fanova. Pa jeste, ali na kraju dana, mislim, preuzela se apsolutno ono, evropska odbrana, ono, mislim, u NBA-u taj mit da se ne igra odbrana je stvarno, ono, bilo pre 10 godina, ono. Ali dobro. Toliko. Pre jeste bilo malo jeste, da kažemo šovo, ali sada je više košarka nego što je pre bilo. Pa mislim i Greg kako je ono, kako je evropsku košarku uveo ono, i Steve Kerr, mislim to je ono, ide lopta, nije jedan lik siluje ono jedan na jedan, nego mislim ono, napadi su nestvarni, stvarno je... Još ovo je naša kad su pubacivali pa onda pa ne, uživanje je gledati, jeste kao tokom regularne sezone zna da bude dosadno malo, ovaj, ali stvarno taj play-off, milina gledati. Dobro, nije evropska, onda nije baš najzanimljivija kada gledaš u sezoni. U pioniru, je malo u pioniru da jeste. Družimo se. Prošlo si, kažeš, 60 ovaj, plus nastupa, između osvog je bilo inostranstvo. Ima neko mesto koje ti ostavilo, to moram po pitanju putovanja te pitan, da ti ostavilo onako baš utisak, ostalo ti ucrtano i kažeš, tamo bi mogao da se vratim, ono, uvijek. Pa po pitanju publike, ovaj, apsolutno ono, Dalmacija, Šibenik i Split. Ovaj, kakve smo feedback dobili od ono, tih ljudi, stvarno nestvaran. Znači, ono, ne zna se koja je luđa atmosfera bila. Ono, Splićani su... tamo smo, na primjer, u Šibeniku, ja se ne znam, već smo postali rezidenti, ono, u jednoj godini smo tri puta svirali u Šibeniku, kao potpuno ludilo, zvali su nas i kao jedan festival, dva puta u jednom klubu. U Splitu smo samo jednom bili, kao napunio se klub, ljudi su znali pesme, nisu nas puštali, bukvalno ono, tri bisa i kao posljednji bis koji traje, mi ono, razvezali nešto, ono, jednu pesmu koju vrtimo, ono, sad ima prostora, malo je kao elektro i ona traje, 20 minuta traje posljednja pesma, publika cela se popela na binu, ono, džuskaju, pevaju,
ja dao drugu jednu liku gitaru, on svirao. Potpuna, ono, potpuna ludnica. Dokaz da muzika spaja ljude. Da, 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 i onda smo u stvari, i ono, i super se poklopilo, jer smo, ovaj, ta pesma Krinolina koju ovaj, sviramo ono, za kraj nekad, je dosta slična, mislim, nije slična, ali harmonijski mi se tad prvi put na koncertu učinilo da može se otpeva Dino Dvornik Afrika. Mm-hmm. I onda sam pred kraj ono, krenuo na tu našu ono, pesmu da pevam tekst Afrike od Dina Dvornika i onda je bio, mislim, zamislim ono, kao u sred Splita kreneš to da pevaš i onda, to je stvarno jedan od najlepših momenata koje smo doživjeli. Zamišljam ga ono u filmovima, kada se završava koncert, završava se film usporeni snimak, svi skažeš, ostaju slikane. Imate sliku, to sigurno. Ima snimak negde gde se peva ovaj Afrika. Pa ludilo, vrate, tako je treba. I uvek bi se vratio tamo i uvek bi zapalio, mislim, klub. da. Atmosferu. da, ja sam krenuo, kažem, ono, goreo je kao spray, rekao, ne, ovaj nije. Ne, uživali u muzici, znači uvijek bi se vratio tamo da si uživali u muzici. Da, ovaj, stvarno, ono, ekipa dole. A neko mesto na koje? I Skoplje isto ludo bilo, sad i Ljubljana bila baš dobra, ono. Sve se nekako, ono, sve napreduje, ono, polako te fan baze se popunjavaju, šire. Pa nešto mi ne zgleda da je polako, čovječe, s tim moramo da odbijemo dve godine korone, tako da ste vi... Jeste, ali svaki prvi nastup, pogotovo zbog korone, sve je bilo ono par ljudi, ono, kao ideš, ono, otvaraš mesto po mesto, prvi put, pa drugi, pa treći, to je zapravo najbitnije da... To smo ono, naučili da ne treba pregovarati nešto previše o honorarima kad prvi put nastupaš u nekom gradu. Poenta je taj grad otključaš koliko god, znaš, ono, daj nam da prespavamo, da pokrijemo benzin i da jedemo. Lako će se ono, ako kupiš te ljude ono, svojom svirkom, lako se posle ono, dogovaraš za dalje. Vidiš, svaki put sve bolje na kraju. Da. Ludilo. A neka mesta ovaj, za sviranja na koje niste bili, mada, malo ih je. Nismo nikad išli u Rijeku, koji je kao ono, punkerski grad, ono, poznat. Ima svoju tradiciju, još uvijek nismo ovaj, tamo svirali. Gdje nismo svirali? Ne mogu uopšte sada... Dosta smo svirali. Malo je. Ali niko ne kaže, Rijeka je blizu je januar, blizu je sve. Da. Imate priču iza sebe, imate sada priču ispred sebe koju čekamo i držimo fige. Ali ajde da kažem, ne mogu da završim, a da te ne pitam šta Marko radi u slobodno vreme, ali da je totalna razbibriga. Pa nije ništa vezano za poslovni, znači razbibriga mora bude. Rekao si da si prejmo basketicu, ali to je sport. Igram, pa ima i ovaj neki sport, igram 2K sa drugarom, igram u NBA ono na Sonya. Alor, to je sport ovakav, mislim ovakav. Ovakav, da, to onda se ne računa. Znači gamerica, pa dobro, to jeste razbibrigica. Da, ali nisam čak ni gamer, ono, mislim da ono, gamerim ako kažeš da igraš sportsku igricu, ono, otpišu te. da mislim da ono... Mi smo gameri, on se igra Sonya. Mislim da, da, ono, mislim da kad kažeš gameru kao šta igraš, pa igram Sony koji igra malo PES i to, liki su na Sony. jeste, gamer si sigurno, mada voleo sam, ono, ali sam baš igrao sve one... koje smo svi igrali, ono, Max Payne mi je bio baš kao ono, draga igrica, San Andreas, isto Vice City, ono, Counter, to sam cepao, ovaj, ali sve što je bilo kompleksnije, ono, mislim da nisam znao ni da instaliram i krekujem, ono, ja sam za komp. A zato što je to trebalo da pređe onda u uzbiljnost, igraš ovako da razbiješ vreme i brigu, kako bi rekao. Znači, suštinski si konzumirao igrice, da. Eto, tako bez veze. Pa dobro, nije to loše, to je dobro, razbije briga. Baš odmah, otpustiš mozak i tako dalje, tako da. Bliže. Tako da, evo, došli smo i do kraja, čovječe. Svašta smo ispričali, a tek ćemo da pričamo ako ćeš opet doći, ali ima materijala. Ja bih hteo da ti dođeš ako bi ti bio voljan. Hvala ti na ono, baš si divno vodio razgovor, baš mi je ono prijelo. Meni je drago da je tebi bilo ovde cool, opušteno i da smo se družili. Tako da ljudi, ovo je bio Marko Grabeža, mi vidimo se i družimo se drugom prilikom. Pozdrav. Družio se.